dan, došli u prvo, dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zavisi kad nas gledate. Ovo je prvo izdanje emisije, srpska internet emisija, jer budućnost nije pred nama. Prvo o čemu ja želim da razgovaramo je jedna veoma bizarna stvar, a to je, stvari da postavimo situaciju ovako. Hoćeš da otvoriš jedan fast food, sve lepo pripremiš, kupiš sve šta ti treba, majstori ti odrade sve što treba sutradan da počneš da radiš, kad ono, od radnje ostala samo WC šolja. Kaže, u jednim dnevnim novinama, pre jednu nedelju dana, pisalo se o tome kako su nepoznati počinioci u noći između subote i nedelje isekli konstrukciju lokala i odneli inventar vredan 20.000 evra. Čovek Nenad Savić, vlasnik buduće pekare Somunče, kaže: lopovi su u toku noći isekli sve delove fast fooda i odneli sav inventar, Vanja. Nice. Da, on inače uzeo lokal pod zakup, a trebalo je da počne u toku prethodne nedelje. Kaže da su mu odneli sve, pa čak i viljuške, jedino što su ostavili je WC šolja. I u tekstu se nadalje navodi kako je to vjerojatno uradio neko ko zna o čemu se radi, zato što je struja bila isečena, voda je bila isključena, dakle ništa nije. A čekaj, kako je izgledalo ovo? Kako je izgledala ta trafika, mesto, šta? Da, evo pa sad ćemo da pokažemo sliku. Pokušavam da razumem. Evo, to je otprilike to. I to je to što je ostalo? To je što je ostalo, ovo je sve su to oni isekli i odneli. Aha, a to je bilo, razumem, da. Tako da su odneli su stvari sve inventar. To je stvari jako zanimljivo zato što su lopovi očigledno dovoljno dobro znali o čemu se radi. Jer to nije radilo, dakle tu nikada ranije ništa nije bilo prodavano, nije bilo novca, dakle neko zaista došao to uzeo lepo visoko i odneo. Pa mislim ovo je, koliko ja vidim s ove slike, ovo je baš na ovoj glavnoj ulici, kako se zove ta glavna ulica? Pa to je Zeleni venac, mislim blizu McDonald'sa. Znači oni su to kad god, u koji god deo dana se to dešavalo, to je bilo puno, mislim. Da, dakle iako je noć u pitanju. E sad, ja sam se stavila u situaciju nekog ko je to možda mogao da vidi. I sad, realno, da li bi ti ikada pomislila da neko to krade? Ne. Znači, kada bi videla sad neki kamion je tu i sad tu neko nešto seče, ja bi pomislila, vidi ovo, ili je nelegalna trafika, ili nešto nije u redu. Da, radovi, hoće staviti novu, ja bi to opušteno pogledala, aha, okej, i nastavila dalje. Da, definitivno, da. Pa to je verovatno i to šta se dešavalo tim prolaznicima u glavi, mislim, verovatno su oni imali neke tu alat i tako dalje, mislim, na čemu su oni odneli, to je moje pitanje. Pa pretpostavljam. Drugo, kako ne postoje kamere na Zelenom vencu? Kamere postoje samo kad treba da se naplaćuju kazne građanima ove zemlje. Kaže, šta je sve odneto? PVC stolarija, rashladna vitrina, 2 friteze, roštilj i odžak za ventilaciju. Neko je odneo odžak. A šta će oni da urade sa tim? Šta, da naprave tu trafiku isto, nekde drugo? Jedino što oni mogu da urade je da naprave nešto identično nekom drugom mestu. Da, što je bilo fenomenalno. Ili da prodaju. Da, sa istim nazivom Somunče. Dakle, gazda, imaš premeštaj besplatno. Mislim, očigledno su ti ljudi znali, razumeš da, u sred Zelenog venca, kad god, mislim, ako je to bilo u sred noći, verovatno su mislili, ljudi će misliti da su to neki radovi i tako dalje, to nekako razumem, ali ne razumem šta bi bilo, da li su ljudi tako reagovali zbog toga što su mislili su radovi, ili su tako reagovali jer, realno šta god da se desilo, oni bi isto tako reagovali. Mislim, šta bi se desilo da je tu neki napad, ne znam, ubistvo, silovanje, neko ko zove za help ili tako dalje. Da li bi se isto to, da li bi to isto prošlo na takav način? Pa sad ne znam, mislim, da neko vrišti da zove u pomoć, verovatno ne bi prošlo tako nezapaženo. Kako nema security cam, kako nema nekog snimka kako su to uradili? Ja mislim da 100% ima, mislim nemoguće da nema. Nadamo se. Mi se nadamo. To je poenta ove priče. Hoćeš sad ti neku priču da nam izdvojiš? Gledajući ovu prošlu nedelju šta se dešavalo, meni je
u kontekstu generalno izbora i tih radosti koje nam... Pripremava naša država. Da, u sljedećem periodu. Ja mislim da onako jedan grandiozan početak bio ta najava za Beograd na vodi, koju ja smatram jednim onako baš finom šalom. Dakle, Antić je rekao da će početak izgradnje početi do kraja godine. Ove godine? Da, do kraja ove godine, a u martu, što sad baš u martu, početkom marta, će da se izda taj master plan, šta će sve da bude rađeno. I to sad nije mali projekat, drugo. Deo tog projekta je Prokop koji se gradi 30 kusur godina, razumeš? Godina. Da, hvala Bogu, ne radi se ništa po toj temi. I to, mislim, to je projekat koji je 2,8 milijardi evra će biti, trebalo bi da košta. Drugo, mislim da je svima jasno da to nikada neće biti izgrađeno. Ali možda oni zaista donesu ti Arapi neke pare u našu zemlju, možda oni baš žele da investiraju. Pa, mislim... Mi smo ovako inače plodni za investicije. Jedino ako imamo izbore svakih 4-5 meseci, pa onda će se nešto raditi. Misliš da je to pa da. Anyways, zašto meni zašto kad sam ja čula to na vestima, tačno sedela sam, radila i čujem tu izjavu i... Da, šila na mašini. I slatko sam se nasmejala, pošto mi je olepšali dan, ja mislim. I mislim da je to bitno raditi za srpski narod, te šale. Ali imaćemo, Vanja, ti ne vidiš viziju. Imaćemo onaj veliki toranj, pokazat ćemo vam sad sliku. Da. Sad ide sliku. Jeste, da. Jeste vidjeli taj toranj? To je baš onako impresivan i realan, ja mislim, za ove... To je mene podsjetilo na, ako se sećate iz predizborne kampanje 2012. Priča broj 3. Ne, ovo je i dalje ova ista priča. To me podsjetilo na ovaj kanal Dunav, Morava, Vardar, Egejsko more. Da. Nećeš više, evo tako pričaš. Ne, ja daj pauzi ideji. Da, pa to je ta ista, a samo što ova ideja... Izuzetno volim science fiction. Mislim, pa da, znaš, tad su bili zahtevi drugačiji, ovaj projekat je 10 do 15 milijardi evra, ali tada su morali da budu elektrici, sad samo pojačavaju, razumeš, svoje snage, znaš. Tako da to je to što sam htjela da kažem, da to mislim da je ono, da se zahvalim zapravo Antiću za tu, za taj lep početak radne nedelje meni, što me tako lepo iznenadio tam Vicent, da. Priča broj između 3 i 4 jeste, stvari, veoma slična tvojoj priči, a vezana je za Radulovića, koji je ministar u ostavci, ministar privrede u ostavci. I osvrnula bih se možda malo na njegovo gostovanje pre nekoliko dana kod Olje Bećkovića u Utisku nedelje, kada je gostovao sa Nebojšom Stefanovićem, potpredsjednikom SNS-a, i sa Milanom Ćulibrkom, ekonomskim analitičarom, odnosno novinarem. I tu je bilo, mislim, stvarno je bila nefer borba. Radulović je dominirao. Nebojša se pogubio. A sad ću i da pustim ovaj jedan deo da zajedno poslušamo, pa čisto da prokomentarišemo apropo tih obećanja, nerealnih ugovora, pokretanja naše ekonomije putem investicija koje čekamo kao ozeblo sunce. Onda se samo bavimo demagogijom. Imali smo kompaniju u kojoj smo upumpavali između 40 i 50 miliona evra kao ozbiljnog gubitaša svake godine. Imali smo posljednji Boeing koji je bio kupljen 1986. godine. To su bile već šale sa našim avionima i sa osobljem, da kažem, već su se šale zbijale. Ne da nismo bili konkurentni bilo gde u regionu, nego istekao resurs skoro za sve avione, mi više nismo imali opciju osim da stavimo ključ u bravu. I bukvalno tako. Došao je Etihad, koji je uložio od sada već 57:43 u odnosu investicije za Etihad, pri čemu je Republika Srbija 51% vlasnik. Znači, država Srbije je većinski vlasnik Etihada. I mi sad imamo jednu kompaniju koju je udahnut nov život. Znači, u kojoj je neko došao i napravio nešto normalno, čisto i lepo. To nam ljudi priznaju. Pa Air Srbije danas pravi, je ozbiljno konkurentna svuda u okruženju. A šta je onda problem? Ali samo još jednu stvar da kažem. Ali imate Johnson Electric. Imate Johnson Electric. Čekajte, ostanimo na Etihadu. Šta je vaš problem? Evo sad slušamo da sve... A kako možete uopšte pričati o nečemu, niste pročitali ugovor? Pa kaže čovjek da je video delove. Jeste pročitali ugovor? Ja sam nešto video, da. Gde ste videli ugovor? Ne bih govorio o tome, to je državna tajna.
Kako ne biste govorili? Kod mene u kabinetu je ugovor. Kako ste vi čitali ugovor? Pa nije čitao ugovor. Mislim da je taj ugovor štetan. Znači, to što stoji u vašem... Sad imamo moment gde Nebojša Stefanović govori da su ti ugovori nešto, odnosno da nisu javni zato što je to njima nametnuto od ljudi koji su potpisali ugovor sa druge strane, a to su investitori, i da je to jedan način civilizovanog poslovanja. Dok s druge strane imamo Radulovića koji kaže da bi svaki ugovor morao biti javan i automatski potire sve što je Nebojša rekao, što je po meni nekako više imam poverenja u Radulovića. To je čovjek koji... Pa, mislim, znaš, to jebi ga, kapiraš, znači on je basically pushed out, razumeš, iz vlade i on sad praktično nema šta više da izgubi, razumeš, kapiraš. Jeste istina da kada ti imaš te ogromne ugovore između velikih kompanija, da oni jesu u grom slučaju. Ovo nisu velike kompanije. Ovo je izuzetno zanimljivo da je ovo državno vlasništvo, dakle nije velika kompanija. To je državna mašinerija. Ali to je klasika, mislim da, tu ima taj ili privatizuj pa pravi dilove, ili, mislim, ako je ostalo u državnom vlasništvu, ja zaista ne razumem koja je poenta. Mislim, ko nas ovde zavraća? Pa, mislim, znaš, ja mogu da vidim razlog zašto mi oni držali taj ugovor tajan, zato što možda postoji nešto u tom ugovoru što bi konkurentima Air Srbije, Etihada i tako dalje dalo neki, kako kažem, advantage i tako dalje. Ali sa druge strane, razumeš, to jeste državno vlasništvo i, znaš, to je sada pitanje šta je pametnije za nas, da li je pametnije za nas da znamo tačno šta se... Ali dobro, znaš, mislim, verovatno bi moglo da se priča o određenim delovima tog ugovora, ali da li ja mislim da naša država... Taj ugovor je državna tajna. Pa, verovatno je državna tajna upravo zbog toga što jeste štetno za Srbiju. Ali onda sa druge strane, ti kada pogledaš JAT, koji je takvo jedno sranje od kompanije, znači jedini način da si ti mogao od tog sranja nešto da napraviš, jeste verovatno veliki gubici, veliki... Kako da se izjasnim? Veliki... Pomozi mi. Znači, njima da daješ... Teški su za budžet naš. Verovatno teški za budžet, drugo imao je taj split, razumeš, odvajanje tog dela, pa onda, znaš, mislim, tu sigurno, ja mislim, dok sa jedne strane, da, naravno, postoje taj secrecy kod ugovora i tako dalje, zbog trade secrets i tako dalje, ali mislim da u ovom slučaju najverovatnije, mislim, ne znam, nisam videla ugovor, nemam pojma, ali sigurna sam da u ovom, što se ovoga tiče, to je verovatno zato što je to loš deal za Srbiju, da, sigurno. Ali da li on sad to kao iz svog, kao srca je, znaš, otkriva, nije, brate, nego zato što on sad više nema šta da izgubi, on je ogorčen i... Da, ali on nije morao da nema šta da izgubi. Znači, to što se on doveo u poziciju da nema šta da izgubi, to je isključivo njegov izbor. On je mogao da prosto se ponaša po načelima vladajuće koalicije i da ostane na mestu na kojem mu je bilo namenjeno, zbog koje je doveden kao nestranačka ličnost. On je jednostavno tu čovek malo odstupio od nekih pravila. Svi ti državni ugovori koje Srbija pravi sa tim velikim, ja sam baš pričala sa tim, sa igrom slučajevima, sa nekom iz vlade, i sad njegov stav jeste da, sad na primjer ako uzmemo Fiat, Fiat je dobar za ekonomiju, pa koliko god mi gubili, razumeš, time što smo ih doveli ovde. Ja sad ne znam da li se slažem sa tim, znaš, ne znam da li se slažem sa tim, ako ti gledaš generalno privatizaciju državnih firmi u Srbiji, kako se to odvija, čak i sad u zadnje vreme, razumeš, kada baš ne možeš da budeš totalno bezobrazan, mislim, ne znam da li mogu da se složim sa tim da mi dajemo job creation grants od 10.000 evra, da li mogu da se složim sa tim da mi dajemo i land, dajemo fabrike, dajemo, znaš, ta ogromna istupanja i sada mi njima dajemo jedan jedini uslov da oni moraju da ostanu u Srbiji 10-15 godina koliko god. Znaš, da li to ima, znaš, da li ima, ako gledamo Fiat
ima neki pozitivan efekat u smislu da, znaš, ta fabrika tu sada postoji i oko te fabrike se kreira ekonomija. Znači, ti ljudi koji prave sedišta, gume, lupam, znaš, okej, to sve dešava. To je nešto gde Srbija ima i pravi se poslovi, ulaže se i tako dalje, okej. Šta mi imamo od toga da mi imamo državnu kompaniju avioprevoznika? Pazi. Jel mi imamo neke, jel se tu oko toga stvara avioindustrija? Da li se, znaš, i sad, tu je problem, to je problematika, ja mislim, koja, što se tiče tog ugovora. Poslednja tema o kojoj ćemo pričati u ovoj emisiji je meni jako interesantna, to se desilo danas. Doduše, danas je likovao taj video. To je, ne znam da li si gledala, nastavnica nemačkog jezika u osnovnoj školi Radoje Domanović će biti suspendovana zato što je... To je Beograd? Ne, Niš. Niš. Zato što je pustila studenta da tokom nekog performansa ili šta je to bila neka prezentacija u kojem je on glumio domara, da sedi sa flašom piva u ruci. Ceo dan gledam to medijsko stvaranje moralne panike vezano za to. Bilo mi je jako interesantno i pogledala sam šta je definicija moralne panike. Moralna panika se stvara kada su u pitanju neke stvari koje su tabu u našem društvu. I sada interesantno je to što vezano za ovu temu se stvara moralna panika kao da smo mi negde na zapadu Evrope, razumeš? Kao da nije najnormalnija stvar da neko u 8. razredu pije pivo. Znači, ja ne znam u kom delu Srbije, koja je to porodica gde bi to bilo totalno neprihvatljivo. Ja mislim da je skoro svakoj drugoj porodici to neprihvatljivo. Kako neprihvatljivo? Mislim da je u svakoj drugoj porodici neprihvatljivo da neko ko je u osnovnoj školi pije alkohol. Da u osnovnoj školi kao deo neke prezentacije pije alkohol? Pa mislim da je generalno, da nijedan roditelj ne bi rekao ja odobravam da moje dete pije alkohol, bilo koje svrhe. Ko mu je nabavio pivo? Pa tu u tom tekstu se kaže da je on sam otišao u trafiku i kupio pivo. Dobro, a kako to može se desiti u ovom društvu ako je to toliko neprihvatljivo? Kako taj mali dolazi do toga da kupuje pivo ako je to, razumeš, to je osnovna škola u Nišu i to je, nationwide news danas, razumeš, Ne, ja razumem da je tu onda učinjeno određeni prekršaj ako je njemu neko prodao alkohola, on ima ispod 18 godina. Svuda je jasno naglašeno, ti ne možeš da kupiš ni cigare, ni alkoholna pića ako nisi u određenim godinama. Pa po meni je veća panika ovde napravljena oko toga što njemu profesorka dozvolila da u školi na času pije alkohol. Više mi se čini da je to problem. Pa ne, ja mislim da je ovde problem to frapiranje vezano za to. Pa čekaj, mislim, okej, ali to je jedna te ista stvar, onda da li ona njega pustila, mislim, kao navodno mi smo frapirani činjenicom da je on pio pivo i on je u 8. razredu. Znači, 8. ne znam koliko je tačno koliko on ima godina. 13 ili 14. 13-14 godina. Mislim da se, nekako je meni to, pazi, da smo mi u Americi i da je ona njega pustila to da uradi. Ja razumem zašto bi se stvarala tolika panika, fama i sve ostalo oko toga. Zato što je to jedno, puritansko društvo koje je, drinking age je 21, razumeš, i tako dalje, gde je to apsolutno totalno neprihvatljivo da ti sa 13-14 godina piješ pivo. Ja znam konkretno, pošto ja živim u Pazovi, znam jedna, kako se to kaže, prodavnica, gde konstantno vidim decu koja su između 9, 10, 11 godina, tako nešto, koja piju pivo. I sad naši gledalci koji su odrasli bilo gde, mislim, čekaj, u celoj Srbiji, ti možeš da kupiš pivo sa 10 godina, i svi kreću da piju jako mladi. I sad odjednom smo mi frapirani činjenicom da je neko sa 13-14 godina pio pivo. Mislim, totalno je apsurdno. Naravno da treba da budemo frapirani. Pa nego šta treba da podržavamo? Nekako ne mogu da razumem tu moralnu paniku koja se stvara u medijama,
kao da je to nešto što nije normalno. Pa to nije normalno, to samo Ali jeste normalno u našem društvu. Nije normalno. Kome je to normalno? Kome je normalno da dete pije alkohol? Ja mislim, to može biti eksces. On nije dete, on ima 13-14 godina. To on je dete. To može biti eksces u okviru te starosne grupe. Dakle, ti ako imaš 13-14 godina, ti ćeš hteti da ideš da kupiš alkohol zato što je to zabranjeno, zato što to stariji rade, zato između ostalog počinješ da pušiš i tako dalje i tako dalje. Mislim da jedan u 20 roditelja odobrava pijenje alkohola. Jedan u 20, mislim da je i to... Nema bre, Jelena. Ja mislim da, ajde da kažemo da je donja granica prihvatljivog, ja bih rekla 1 u 3 dozvoljava. 2 u 3, izvini. Sa 14 godina, izvini. Sa 13-14 godina. Koja je poenta onda tog kritikovanja? Misliš da ljudi lažu kada ostavljaju te komentare, da su frapirani time? Gro ljudi su frapirani činjenicom da se pravi fama vezano za to što je on doneo pivo u školu. A ti kada bi independent neki observer došao u Srbiju i gledao vesti danas, ti bi mislio da smo mi ovde, puritanci koji, deca ovde, niti mislim, prvo pitanje toj osobi bi bilo kako je ta osoba došla do piva, razumeš, Mislim, nekako neprirodno je praviti tu paniku vezano za nešto što se tako normalno desilo u tom okruženju. Znači, taj mali je kupio pivo, ta profesorka je njega pustila bez razmišljanja, razumeš? Ona je rekla da je mislila da on pije vodu, da je on samo uzeo flašu. On uopšte nije... To je njena verzija priča i moramo da... Dobro, to je verovatno nešto što je izmišljeno kasnije, ona verovatno nije ni razmišljala o tome da li pije pivo ili vodu, sigurno. Znači... I ti meni hoćeš da kažeš da mi ne treba da imamo nikakvu medijsku pažnju uperenu na to da treba ta stvar da se radi sa kritičke strane. Da li bi onda bilo okej da smo rekli... Ja mislim da medije trebaju da budu odlika društva. Znači, kada se stvara upravo to... Ne. Znači, ja mislim da upravo to. Znači, moralna panika se stvara kada je nešto u društvu tabu. Znači, ti ne možeš veštačku moralnu paniku da praviš, razumeš? To je već fucking propaganda. To nije odlika našeg društva. Zar nije okej praviti propagandu protiv maloletničkog alkoholisanja? Ovo je nešto što je totalno izolovano. Znači, ta vest u sred vesti danas nema apsolutno nikakvu logiku, niti u kontekstu vesti u prethodnih 3, 4, 6, 7 godinu dana. Razumiješ? Pa zato što logično ako se nešto desi da će biti izolovan i... Kad si ti čula vest o tinejdžerskom alkoholisanju ili pa ima, s vremena na vreme ima istraživanja koja se bave adolescentima, delikventima. Mislim, to nije nešto što je toliko retko. Ja sam apsolutno sigurna da u Nišu i u unutrašnjosti Srbije, dakle van Beograda, je apsolutno normalno da piješ sa 13 godina. Kome? Svima. Znači, počevši od roditelja i tako dalje. Drugo, ovde je jebote, mislim, age of consent, znači, legalno možeš da imaš seks sa nekim koji ima 14 godina. Kako onda taj onda ne može i da pije? Mislim, nekako, nelogično je. I nije to problem u našem društvu. Mi to ne smatramo. To je zakon o kojem mi možemo da razgovaramo, što je po meni takođe veoma problematično. To je nedavno sa 16 spušteno na 14. Evo, možemo da pitamo vas u stvari šta vi mislite, pa nam ostavite komentare ispod, da prosto znamo u kom ste vi fazonu, da li biste vi pustili vašu decu da piju alkohol i generalno zanima me u stvari da li vi kad ste bili tinejdžeri ste krišom pili alkohol od vaših roditelja, pa možda možemo da napravimo neku vrstu istraživanja na ovu temu, da malo razjasnimo ove stvari. To bi bilo to od nas za danas, ja mislim. Ćao.